Alo! Kako si? Alo, alo, jebe, čuješ? Čujem. Alo! Jebote, šta je ovo? Alo! Čujem te. Alo! Nikola, si ti? Jesam, ja. Jel me čuješ? Čujem te. Šta? Čujem te. Marija, neki problem. Alo! Hvala. Alo, Nikola, me čuješ? Čujem. Ovo se, bre, ne čuje ništa, ne znam šta je ovo. Čujem te. Da pozovem opet, sada da mi. Ja mislim da je to najpametnije. Čujem, jel me ti čuješ? Alo, alo, alo! Ej, Nikola! Reci. Me čuješ, alo? Čujem. Me čuješ, bre? Da. Alo, me čuješ? Šta, alo, šta, si ti? Jesam. Nikola, da li je to Nikola? Da.